Zdravo drugari, dobrodošli u moju novu epizodu. Danas isprobavamo šrafilicu, ali ćemo da isprobamo onako kako treba da isprobamo. Konkretno, ovaj panj mene maltretira već neko vreme. Ovo mi se ne sviđa kod ove šrafilice. Znači mora da je milion puta deodorant da bi je zavrnuo. Konkretno, ovaj panj mora da bude uništen. Ja sam ga palio 100 puta, mislim 100 puta. Palio sam ga jedno 5-6 puta. Pa sad mi je palo na pamet da izbušim, vidite, ovo su velike burgije. Kupio sam jednu malo manju, malo tanju, za svaki slučaj. Ako preživi ova šrafilica ovo, a da ne crkne, znači da je dobra šrafilica. Dobre, buši. Mora da se vadi samo sjaka. Imajte u vidu da je ovo beli jasen. Izuzetno tvrdo drvo.
Ovako. Ona se poprilično zagrejala, znači motor se baš onako, ja ne mogu više držim. Baš se zagreja, ali ona radi, bez problema radi. Mislim da bi ona bez problema radi, ali iskreno treba malo ostaviti da se odmori. Jer bi sigurno crkla za jedno 10-15 trupa. A naravno, treba malo ja da odmorim ruku, brate. Znači treba se boriti s ovim, brate. U svakom slučaju, alat je dobar. Alat je baš dobar. Što jes. Treba, isplati se kupiti ovo čudo. Jer pazite, ova dužina uopšte nije mala. I ovo je inače 12-tica. Burgija 12-tica. Niti je lako bušiti, niti je ni za mene, a ni za ovu bušilicu. Tako da isplati se kupiti ovu bušilicu.